13. po redu Pile Fest u Žitištu, pored bogatog kulturno-umetničkog, dečijeg i sportskog programa, imao je u toku tri večeri i bogat muzički program, na kom su se svako veče predstavila po dva izvođača. Gabriela Pejčev i Lexington Band bili su rezervisani za petak i mi vam ovom prilikom prenosimo malo te atmosfere. Evo 13. Pile Fest, Gabriela Pejčev večera sa nama. Kakav je repertoar za večeras? Pa s obzirom da smo pre naših kolega iz Lexington Benda, onako ćemo malo polako da zagrejemo atmosferu, da na kraju bude jedna dobra žurka. I eto, drago mi je da sam danas ovde i da sam sa svim ovim ljudima ovde. Izgleda da 13 nije nesrećan broj. Dobro, malo si prošetala po Žitištu, videla si centar, propričala si sa nekim ljudima, kakvi su tvoji utisci za početak? Pljeskavicu, tako da sam se družila malo ovde sa ljudima, bila sa dečicom, slikala sam se, tako da baš mi je lepo i drago mi je što sam došla malo ranije, tamo sam upoznala neke nove ljude. Lepo je, divno iskustvo. Deca su tvoji najverniji, da kažemo, obožavatelji. Šta je to što ćeš ti možda u neko skorije vreme da uradiš pa ćeš da ih obraduješ još više? Mislim da su deca najiskrenija publika i njih nikako ne možeš da prevariš. I malo pre, devojčice koje su bile tu da se slikaju, ja sam se sa svakom zagrlila i svaka je bila presrećna. Tako da je njima to, kao i ja kad sam bila mala, pa se uslikam sa nekim koje je već nešto... Ko je tebi bio idol od pevača? Pa dobro, meni je uvijek bila Ceca i eto, volela sam tako da vidim te neke žene koje su jako uspešne, Dragana Mirković. Ima mnogo pevačica koje su mi bile onako baš wow i želela sam eto da jednog dana stanem pored njih i da im pariram. To su velike zvezde, ali eto, bar sam na tom nekom estradnom nebu zajedno sa njima. Dobro, kaži mi, da li si bila na odmoru ili planiraš negde da ideš? Bila sam već na odmoru, ali sam presekla jedan vikend, tako da sam spojila lepo i korisno. Ako u septembru bude prostora, volila bi da odem sa mamom malo da se ispričam sa njom i da se onako lepo vidim. A sutra već idem u rodni kraj, tako da mi je i to odmor. Poslovno, šta se radi? Poslovno, uradili smo jednu pesmu koju smo skoro izbacili, tako da kreću sad ove emisije od jeseni, da je malo ispromovišemo i nadam se u oktobru neka nova pesma da bude. Obično tako pre, kad je već jesen, već nešto mora da se zavrti. Ali super radimo i za sada, tako da ne žurimo nigde, bit će nešto. Dobro, ja želim i tebi i sebi, svima nama večeras dobar provod, idem sada da te najavim. A ti, naravno, zagrej atmosferu maksimalno. S obzirom da sam mislila da ćeš pevati, možeš da otpevaš jednu pre mene, pa ćemo se onda družiti zajedno. Hvala vam puno. Poštovani posetioci 13. Pile Festa, još jednom dobroveče i dobrodošli na ovu tradicionalnu manifestaciju. Gabriela Pejčev je zaista napravila dobru atmosferu, ali ono što sada sledi jeste nešto što će sigurno nastaviti upravo tim tempom, bit će atmosfera još vrelija, ali pre momaka koji nastupaju večeras idemo na jedan sjajan vatromet. Jedan veliki aplauz za Gabrielu Pejčev, za vatromet i za momke koji slede. Lexington Band nastavio je tamo gde je Gabriela Pejčev stala i nastavio sa dobrim štimungom koji je usledio posle spektakularnog vatrometa. Evo, po publici koja se ovde okupila, ja verujem da oni očekuju zaista dobru zabavu, a šta možeš ti da kažeš po tom pitanju i šta ćeš im priuštiti večeras? Pa kao i svih ovih godina, zaista, mi ono što možemo da ponudimo, to je dobra energija, dobra svirka i ono što je sigurno da će ljudi otići zadovoljni kući, to je što uvijek pružamo i što se trudimo, svaki nam je nastup kao poslednji u životu. Evo, ovde ste došli na kratko, malo ste bili, videli, da li ste osetili možda i tu atmosferu, kako vam se čini uopšte? Pa, ja mogu da kažem da smo mi već bili na Pile Festu i da jako dobro poznajemo ovu publiku, tako da očekujemo da će biti u najmanju ruku kao prošli put, a ja mislim i dosta bolje. Kakav repertoar očekujemo večeras? Šarenolik, kao i uvijek što se može očekivati od nas. Biće to je naših pesama i neke pesama neki da naši dragi kolega, ali najveći akcenat smo stavili na naše pesme. Tako da svakako će biti to sve dobro. Bojane, samo nam kaži šta možemo da očekujemo neko skorije vreme po pitanju poslovnog dela. Znate kako, mi imamo 7, možda čak i 8
sjajnih pjesama već spremnih koje će ugledati svjetlost dana do našeg koncerta 8. marta koji će se održati u areni sljedeće godine. Tako da, uglavnom, trudit ćemo se, radit ćemo, uživat ćemo u poslu, imamo dosta zakazanih nastupa i malo ćemo odmarati onako usput. Ja vas, momci, neću više zadržavati, idem sad da vas najavim, pa krećemo sa svirkom. Hvala puno. Subota veče bila je rezervisana za mlađeg Nurijaldu i veličanstvenog Acu Lukasa, čiji se koncert uvek pamti. Vidimo da uživaš u muzici 90-ih godina, kaži mi kakav je repertoar za večeras? Ja uvijek kažem, moj repertoar je od Silvane do Nirvane, tako da bukvalno može svašta da se očekuje. Tvoji utisci večeras, da li si nešto vidjela, da li si prošetala malo po centru Žitišta? E, pa nisam, ja sam upravo sad s puta i ono, bukvalno sam iz kola, evo ulazim na Binu, ali ovaj svakako poslije imam priliku da se malo prošetam. Kaži mi, šta možemo stvarno da očekujemo večeras od repertoara, da li si nešto odredili ili će zaista biti spontano? Pa ne, nije nikad spontano, kod mene se uvijek zna, ali ono, bit će tu naravno moje pjesme, pjesme mojih kolega, onako malo zabavnih, malo narodnih, za svakoga pomalo. Kada pričamo o tvojim pjesmama, šta je to što nam pripremaš za neki naredni period? Pa evo, sad smo upravo izbacili single, to je bilo u junu, da, Oda, koji je fantastično prošao, ja sam mnogo zadovoljna. Radimo već na albumu koji treba da izađe do kraja godine. Već jedan single pripremamo kao onako jedan single za zagrijavanje, jeli, ovaj, na jesen. Svašta nešto, veliki, veliki planovi do kraja godine i onako ja više i ne volim da pričam unaprijed, nego prosto volim da pokažem rezultat. Kada pričamo o tim planovima, posle ovog Pile Festa, gde ideš? Posle Pile Festa, vjerujte mi, sutra odo na odmor. Prvi odmor ove godine, ovaj, da idem jedno 5 dana da se odmorim i onda se vraćam opet u radnu atmosferu. Dobro, mi ti želimo da se lepo provedeš i na odmori večeras ovde. Ja idem sada te najavim, a ti napravi dobru žurku. Hvala puno. Kakva je konekcija bila sa publikom? Pa konekcija je bila odlična, premda na ovakve manifestacije, kad nije ono klasičan moj koncert, nego kad je neka povodom nečega, dolaze klinci, baš klinci, ovaj. I oni, ima neki koji znaju sve pesme, ima neki bogami koji ne znaju svoje, ali ovdje 90% pesme starije od njih, ali dobro, snašli smo se, bilo je dobro. Ali dobro, slušali su njihovi roditelji, slušaju oni, Aca traje. Šta je to što možemo očekivati od vas u skorije vreme? Biće novih pesama, naravno, biće novi CD, biće koncert, naravno, borimo se, ne znam. Sljedeći dan će biti sa mojim sinom, ali ne skoro. Hvala lepo. Hvala vam. Završno veče, to jest u nedelju, svi posetioci imali su priliku da uživaju u koncertima Željka Vasića i Ane Bekute. Šta možemo da očekujemo, ko će biti nekih, da kažemo, onih letnjih pesama ili od... Šta će biti? Biće i starih i novih pesama. Ja se sjećam da sam nastupao ovdje davno, ne mogu sjetiti koje godine. A bilo je davno. Ali jes bilo davno, mislim da su to bili neki početci, jel, festivala. Nije bilo ovako, kako bih rekao, ne znam koju reč da upotrebim, ali... Nije bilo ovako dobro. Pa ne, nije bi još bilo, to je bilo tek u razvoju, jel, u tom smislu. Tako da mi je drago da se održava festival, evo, već toliko godina i... želim da traje još dugo. Kaži mi, šta ti radiš poslovno, šta možemo da očekujemo od tebe? S obzirom da sljedeće godine slavim 20 godina karijere i od pesme Žena kao ti, uveliko pripremam i novi album koji će se naći na proleće, a pre toga jedan mali intermezzo, zapravo to je jedan
Stari, opet moram da upotrebim naziv projekat, zato što jeste projekat, jer ću se baviti nekom muzikom koja nije uobičajena za mene. Znači, neće biti pop muzika, nego neka kafanska muzika. I tako se zove projekat Moja kafana. I to će biti već u septembru, će ljudi moći da čuju dve pesme. Napravit ću nekoliko koncerata s obzirom da opet slavim, jel? Nešto sam u fazonu slavlja. Slavim 40. rođendan i onda ću napraviti jednu žurku veliku u Beogradu, Kombank dvorana, 10. i 11. 12. Novi Sad, Srpsko narodno pozorište. I eto, to će biti tih nekoliko dana slavlja, jel? Pošto s obzirom da ne slavim rođendan već 15 godina, red je da obeležim jubilarni 40. Ok, ništa, doći ćemo da te propratimo i da vidimo kako se taj rođendan slavi. Dobro mi došli u moju kafanu, bit će tad moja kafana, to je to. Evo, baš razmišljam, nešto ne mogu da se setim, vi ste mladi, da li sam ja pevala ovdje, stvarno ne znam, ne mogu da se setim. Mislim da nisam, u Zrenjaninu naravno, ali u Žitištu mislim da ne, naročito ne na ovom, jeli, Pilefestu. Šta je to novo kod vas? Pripremate se, ako se ne varam, i za novu sezonu muzičkog takmičenja, ali u smislu pesama, šta je kod vas novo? Pa imam jednu namensku, takozvanu namensku pesmu koju sam lansirala u maju mesecu, svadbarska je i zove se Kaži zbogom momačkom životu. A što se tiče novih pesama, pa do mene su došle neke, ja očekujem još veći izbor pa da vidim šta ću to raditi u budućnosti. U smislu novih pesama. Iako treba mnogo vremena da prođe da jedna pesma postane hit, više se ne dešava kao ranijih godina, izađe pesma pa onda euforija pa hit, nema, narod je prezasićen, publika zapravo prezasićena i ja zato vrlo pažljivo biram pesme koje ću snimiti. A što se tiče muzičkog takmičenja, naravno i dalje sam u tom šeriju i radujem se novoj sezoni, sad se malo odmaramo jedni od drugih i očekujem također jednu izuzetno gledanu sezonu kao što je bila, možda i bolje i bolju nego što je bila prošle godine. Da li Ana planira neki solistički koncert? Imate tradiciju? Pa imam tradiciju, jeste, u Sava centru i to će se desiti i ove godine, s tim što ću, mislim, malo ući u novembar. Izlazim iz oktobra, vidjet ću, ali naravno radujem se kao i svakom prethodnom u Sava centru, radujem se tim koncertima. Veliki broj posetilaca potvrdio je samo još jednom kvalitet ovog festivala, kao i ozbiljnost organizatora, kako turističke organizacije, tako i opštine Žitište, da Pile kao brend bude nadaleko poznat.